ti kažem, mesto je potpuni hit, ono, odlepila sam. Mislim, izlaze sve gradske face, moraš da ga čekiraš. E, svideće ti se 100%. Evo, možemo sutra već da odemo tamo, bit će neka svirkica, kažu, bit će ekstra. Jeee! Super! Kulešić! Ćaos! Pa čao i tebi. Ej! Zdravo! Ti mora da si... Ili savetam? Da. A, izvini, ko si ti? Ja sam Una. Lukina devojka. A, zdravo, Una. Luki je rekao da nećeš imati ništa protiv da skoknemo kod tebe na večeru. Mislim, on je do malo pre bio ovde, ali je morao hitno do restorana. Nije ti javio da sam ja ovde? Ne, nije, nije. Ali to me ne čudi, znaš, to jako liči na njega. Ali dobro. Volim časopise. Ove, možeš da mi pomogneš da spremimo večer? Molim. Ja i kuvanje. Teško. A i bila sam kod manikira. Tako da, nemoj da se ljutiš. Ali pravit ću ti društvo. Nego li imaš možda kokišku? Žedna sam. Šta je li imam? Coca-Colu. Jao, Luka, Luka. Izvoli. Izvini, molim. Evo. Može roze? Može. Tamo da mi se slažu za džemper. E, srce si. Thanks. Dobro. Lepo. A čime se ti baviš? Mislim, kad ne kuvaš Luki. Predajem srpski u osnovnoj školi. Ja bi skroz odlepila. Mislim, ceo dan sa tolikom dečurlijom, kako ne poludiš. Ne znam, meni su slatki. Samo da se razumemo jednu stvar. Ja ne kuvam Luki, nego kuvam sebi, a on svrati ponekad. Kapiraš razliku? A ja se vas dvoje dugo poznajete. Mislim, ne mi pogrešam da me razumeš. Meni to skroz cool. Mislim, uopšte mi nije problem to što Luka provodi vreme sa tobom. Ne vidim zašto bi ti bio problem, Luka i ja smo prijatelji, to je to. Mislim, kapiram. Opušteno. Naravno. Iako ja ne verujem baš u muško-žensko prijateljstvo. Mislim, svi moji ortaci su se ludo ložili na mene. Naravno, to bi nikada nisu priznali, a bilo je tako očigledno. Kaže se očigledno, a ovaj, da, verujem, verujem. Sigurno su bili zaljubljeni u tebe. Mada, znam da zbog tebe ne moram da brinem, bar kada je Luka u pitanju, mislim, čim sam te videla, odmah mi je bilo jasno. A šta ti je bilo jasno? Prosto, uopšte nisi njegov tip. Devojke, mislim. Hoćeš, molim te, da mi objasniš koji je to Lukin tip devojke, mislim, šta si ti uspela za ova dva dana da observiraš? Pa, tako neko modern, zabavan, urban. A ti si tako nekako... Kako? Pa, tako nekako obična. Mislim, nemoj pogrešno da me razumeš, nije loše biti običan, ali prosto čoveka može da smori. Mislim, ja verujem da ti imaš mnogo divnih osobina. Evo, na primjer, to kuvanje ili na primjer, mislim, verovatno još mnogo toga, ali... Izvini, ili možeš samo ovo da mi pridržiš dok ovo neste? Jao, izvini, molim te. Jao, izvini, ja, znaš, osim što sam dosadna, jako sam smotana. Thank you.
Tome? A gde je Una? E, ne znam, morala je hitno nešto da ode, ali ja sam sigurna da će se ona tebi javiti. Saveta? Hm? Ja se nadam da si ti bila fina prema njoj, a? Kao i ona prema meni. Prosto divna. Dobro, dobro, ja samo pitam. Mm -hmm. Ajde, probaj sendviče. E, izvolite. Hvala. Mm? Mm, ma super, koji uvek. Odlično. Mm.